U nedelju 27. oktobra u Tolstoj domu u Novom Bečeju biće održan prvi gastrofestival pod nazivom Gastrobašta, koji će posetiocima ponuditi raznovrsne gastronomske specijalitete, ali i dobru atmosferu uz nastupe nekoliko rock bendova. Otvaranje kapija Gastrobašte na adresi Žarka Zrenjanina broj 21 biće u 10 časova, da će kulturno-umetnički program početi u 12 časova. Celodnevno druženje će obuhvatiti više segmenata, a šta nas sve očekuje, najavio Aleksandar Veselinović, jedan od organizatora gastrofestivala. Nedelja 27.10. u 10 sati počinje otvaranje Gastrobašte. Očekuje se gastrokulturni ponuda Novog Bečeja, tako da svi građani mogu doći pogledati, učestvovati u festivalu. Možete doći probati sve domaće proizvode, đakonije od biće kobasica, paprikaša, langoša, sve moguće domaće ponude što gastro ponude Novog Bečeja. Tako isto i kulturno-umetnički program će biti uglavnom samo Novobečejci. Počinjemo od najmlađe grupe, ženske grupe Les Files. Onda imamo tamburaški orkestar Novi Bečej i za kraj imamo rock and roll grupu Ribica Kiseonik. I bit će takmičenje u kuvanju riblje čorbe, gde će biti mala družina odabranih majstora, najbolji majstori riblje čorbe i ribljeg paprikaša, tako da će gosti moći da degustiraju, probaju pobedničke čorbe, da se dogovore sa kuvarima, da ih nauče nešto i svašta nešto. Dolaze nam prijatelji iz Lakuse, grančarija, tako da mogu da kupe ćupove, sačeve, svašta nešto od grančarijskih i ovih kućne radinosti. Pozivamo s 27.10. u nedelju da dođete svi, svi ste dobrodošli.